Predsedniče, dobar dan. Dobar dan i vama. Dobio sam dobru informaciju i juče od tebe. Izvučen je žreb, zna se prva utakmica odmah. Ja sam to nazvao košarkaški vremeplov. Dakle, pred nama jedno divno prvenstvo sa pravim, da tako kažem, ekipama u predivnom društvu. Tako je. Najzad krećemo sa u sezoni prvi put u istoriji krećemo sezonu prve lige. Mnogo mi je drago pošto OHK Beograd je prvi gost u toj ligi kod nas. Nekako smatram da su ovi neki naši sportski prijatelji, pričao i moj otac i Đelevice kada su im pričali o saradnji još kad je Bojkić igrao Piroćanac kod njih. I tako da ćemo mi... Ma i pobeđivali smo. I dobro, naravno, svakako sport je to. Prvo ćemo se ih pobedimo i u prvom kolu ovde. Ali što se tiče prijateljstva, dočekat ćemo ih maksimalno dobro. Kao i sve ostale. Kao i sve ostale, naravno. I trudit ćemo se da svakom budemo dobri domaćini, da opravdamo epitet dobrog domaćina ovde u ligi. Marko je zadovoljan. Da, Marko je zadovoljan svim onim što je urađeno tokom prelaznog roka i sad krećemo. Pa dobro, prelazni rok i ja smatram da je bio dobar. Dobro se uradili. Još uvijek nismo mogli ni da vidimo kako izgledaju sva pojačanja. Znamo da je Krašić i Dragović još uvijek nema, doći će od ponedeljka. Tu igramo već sutra jednu utakmicu, možda i najtežu toku priprema. Malo ćemo više da znamo kako izgleda ekipa. U suštini mislim da je sa okosnicom koja je bila od početka lige, zapravo od prošle godine i ovo sada jedna dobra priča. U nekoliko navrata je gradonačelnik Vladan Vasić pohvalno govorio o tome, imamo sada prvoligaša, imamo Radnički, imamo Uroša Mijalkovića, Sašu Nikolića, dakle, naš sport je dosegao one prave visine, pretpostavljam da će i sredstvo iz budžeta biti dovoljna da se odigra ovo prvenstvo na pravi način. Pa naravno, uveren sam da hoće. Sve ovo skuplje, mnogo odnosno na ranije. Ja sam više puta rekao da bez lokalne samouprave mi ne bi mogli da funkcionišemo na pravi način, ta podrška i ta sredstva nam najviše znače. Znamo da se sport gleda maksimalno korektno, da ćemo sigurno i mi biti sagledani s obzirom na takmičenje i obaveze koje su pred nama. Tako da što se toga tiče, mislim da neće biti problema za funkcionisanje. Sve je još lepše, kar je stigao, tako da imamo i tu neku dimenziju, tu atmosferu, enoga već razgovarao sa igračima. Ne znam šta si dogovarao za danas. Ma ništa, spontano smo se videli u gradu, popili kafu, pa smo se dogovorili da dođemo da pogledamo zajedno i trening. Kari je veličina. Kari je Kari. Znamo svi, naravno. On je savjetodavno ovde može da pomogne puno, bar jednom kad se pojavi, osjeti se ta njegova težina i dovoljno je par reći igračima da oni budu motivisani. Dobro, sad je malo slobodniji, može više da misli na nas. Tako je. Mi bi najviše voljeli da on može stalno da bude sa nama i da stalno utiče na naš rad da bude što bolje i bolje. Dobro, neka se srećam. Jedva čekamo početak prvenstva. Hvala.